Bakamicin niški ajvar je najbolji, bolji čak i od čuvenog leskovačkog. Dokazano pobedom Nišlike Milice Savić na 15. po redu najzimnici. Tajna dobrog ajvara, kaže, leži u tradicionalnom načinu pripreme. Kao svaki vešt majstor, Bakamici ima sebi svojstven način, ali voli da prati i novitete. Uživam u pravljenju zimnice i samo izmišljam, mora da bude kako ga ja kažem. Ja imam ajvar mleveni, cepkani, lutenice, tri vrste. Ko je bolji, naš niški ili leskovački? Naš niški bolji. Zašto? Znaš zašto? Zato što ga kuvamo na starinski način, a oni kuvaju po receptu. A kakav je naš niški starinski način? Starinski način, dobro da se kuva kad pružiš kašiku preko šerpu da se vidi dno. Uz bakamicu Nišlijama su svoje umeće predstavile i druge domaćice, a svaka od njih ima svoj recept. Vidim na svakoj tegli piše napravljeno s ljubavlju, da li je zapravo to ključ u pripremi zimnice? Da, baš u tome i jeste tajna. Ja i muž radimo, baš sve radimo sa ljubavlju. I u svaki proizvod utaknemo toliko zadnji atom snage, što se kaže. Prvenstveno zavisi od kvaliteta paprike, moram papriku prvo da nabavim, što je kvalitetnije, to je bolja. Zatim, sve zavisi od upržavanja, svaka naša domaćica koja zna normativom, odnosno razmera, koliko ide zetin, odnosno sirći, tako to. Učenici ugostiteljsko-turističke škole Niš nagrađeni su za najinovativniju zimnicu, slatko od kunkvata. Šta je ono što vi savjetujete starim domaćicama, a koje savjete one daju vama? Pa mi ih nekako uvodimo u taj modernu kuhinju, u neki novi način spremanja, dok oni nama pokazuju neke stare recepte, neke stare načine pripremanja, potom neke recepte za koje možda mi nikada nismo čuli, uvode nas prosto u taj neki stariji svet. Ova manifestacija po 15. put se organizuje u saradnju Udruženja ugostiteljskih i turističkih poslenika Niša i gradske opštine Palilula. Ovo je godina jubileja udruženja i ponosni smo na našu tradiciju. Izlagači su iz Svrljiga, Pirota, Lazarevca, Kuršumlije i Leskovca i naravno naše Nišlije. Prvenstveno razlog za to je jer nema domaćinstva koje u Srbiji koje se ne pripreme za zimu. Jednostavno to je naša tradicija, to je naš običaj. Zimnica ne samo kao jedna potreba, već je to obeleže svake srpske kuće. Pored bakamici i ugostiteljske škole, priznanjima su se okitili i Dragana Filipović i Radmila Miljković, osvojivši drugo mesto u kategoriji za najbolji ajvar.